gospođa Slavica Rakić i Ivan Krajić da ukratko objasnim šta ja kažem ovde, a oni ćemo, Marija i ja, da vam objasnimo šta ćemo dalje da radimo i kako ćemo da radimo. Dakle, ovo je nova pozorišna predstava koju ćemo mi spremati. Ideje, odnosno projekat kao projekat se zove Niko nije niko. I priča treba da ide u pravcu zaustavljanje osipanja romskih devojčica iz obrazovnog sistema. Znači, to negdje treba da bude tema. Odnosno, suzbijanje diskriminacije, bolja komunikacija, jedno opšta bolja situacija kako u našoj školi, mada mi nemamo to tako izraženo, toliko uopšte na nivou našeg grada. Ovo je nešto novo što ćemo mi raditi. Kao što vidite, ovdje imamo i goste koji nisu iz naše škole i ideja je bila da imamo još romskih devojčica i dečaka koji su sa strane. Moramo decu da budemo odgovorni, da se stvarno, bez izostajanja sa probe, bez kašnjenja, možete to da iznesete, već smo dokazali. Radit ćemo ozbiljno, bit će to i uopšte, bit će to sigurno predstava koja će imati ko zna koliko je pritisak. Došli i samo slušaš devojčica. Brata, sestru, komšiju, druga, direktora škole, učiteljicu, na koga god hoće. Idemo i sve glasa. Što se više ljutite, što se više ćete negativni energiju da izbacite. To jest? I onda idemo, ajde, stojite, pričite šta. Ajde. Prelija, čekaj, ovdje ti piše... Prerija. Prerija piše. Prerija. Ajde, pite ga ponovno. Kako se ti zoveš? Vlad. Kako možeš da si igraš sa tom ciganicom? Saša je čelenstvo sa gagađom. Evo kako se Romi najčešće upisuju sa smislom za mužik. Prljavi, veseli, lenji, aljkavi, bučni, temperamentni, nekulturni u ponašanju, svađalice, osjećaj. Nešto.
ugasimo muziku, svetlo, čekaj. Ja sam Stanela i sve pričinu. A kako kaže, gotovo sam. Da pita nešto Marija, čuti i slušaj. Da li vam je neophodno da ja budem iza da vam šapćem? Da! Ni 3 sekunde pauze. Veži sve scene. Kod Jane je raspored scena. Imam ga i ja. Ima ga Janica. Da, kao što sam vam rekao, publika nema pojma šta treba da piše. Ali vi Ako zablokirate, odmah teramo dan. Odmah teramo dan. Sledeći riječ. I nema nikakav problem. Meni je mnogo neprijetno, ali predstava Niko nije niko je otkazana, jer mi smo trebali da pokažemo da smo svi ravnopravni, mi smo se i zapodelili na Srbe i Rome i došli do svađe i neki su svi potukli i evo Spaso je pozvao policiju, ja se stvarno izvinjam, meni je mnogo neprijetno. I baš šta lupaš što pričaš? Šta lupam, brate, Suzani? Pa šta lupaš, bre? Pa su zvali policiju!